1, 2, 3. Pitali smo starije, šta su varošarije? Molim? Varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Molim? Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Ova Varošad, to je mali grad, ima čuda svoja. Koja, koja, koja? Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Leži na zenici oka, u podnožju zelenih veđa, blago nagnut prema večnosti. Okružio sam ga crvenom olovkom na mapi sveta i unao podatke o njemu, od beznačajnih utisaka do iskušenja i snoviđenja. Eto, to su osnovni podaci o mom gradu. Mom, jer je pun moga imena, mojih stopa i mojih viđenja. Moj, jer sam u njemu svači. Mi pravimo emisiju o Leskovcu, da. Varošarije ove. I hoćemo da čujemo od građana šta predlažu, šta bi trebalo u Leskovcu pokazati. Pa u Leskovcu se najčešće pokazuje roštilj, ali ima još mnogo toga. Treba Leskovac prvo panoramski pokazati, on je mnogo lep. Drugo, treba pokazati evo ljude ko što sad i sa ljudima koji rade značajne stvari u Leskovcu, da ih pitate šta se to događa. Događa se dosta stvari u kulturi, dolaze ljudi sa strane, održavaju tribine, dolaze nam umetnici poznati, slikari, pesnici. Imali smo pozorište u Avliji, to bi trebalo obnoviti, sa autorima toga treba porazgovarati. Imamo pozorište koje je već poznato, imamo tako kao većina gradova ovakvih i više od njih možda, ali se malo zna, pa je dobro da to pokažete. Imamo duh Leskovca, evo tako, idite gradom, pitajte, razgovarajte sa ljudima, sedite uveče u bašti, u kafiću, u kafani, pa ćete sve da vidite. Leskovac je vrlo presvećen grad. Pa samo možda pokažete kako je naš grad čist, ništa više ne može. Drugo, koji ništa više ne može da kažem. Pa trebalo bi malo čistije da bude. Recimo, sad nam je, imamo novotvoreni zanatski centar, i tu se skupljaju dosta mladih, mislim, sad je to mesto skupljanja. Inače, nekih kulturnih manifestacija nema mnogo. Leskovac je lepo radi, lepo su me primili ko vojnik, ovako, tako se. Po sve je lepo, sve je fino. Evo, recimo, ovi novi butici, nove radnje, trgovina cveta na sve strane, biznis. Rad. Jer ovdje se je stvorio jedan nerad, koji neće obladine uopšte da radi. Na pitanje šta bih da snimite u ovom gradu, ja bih vam preporučio da snimite fabriku plastificiranih limova, odnosno fabriku u kojoj radim ja. Razlog za to je jer proizvod koji proizvodi fabrika plastificiranih limova je takav da je na neki način ulepšao ovaj grad, jer mnoge fasade, mnoge hale fabričke, mnoge zgrade su urađene od lima koji izrađuje ova fabrika. Mislim da je najznačajnije da se pokaže ovaj novi zanatski centar. Ovo je sve lepo urađeno, onda imamo ovde novu fontanu u parku. Onda u gradu što se još novo uradio, ovaj dom možda penzionera. Penzionerski dom. Da. Ovde dom penzionera, mada još nije gotovo, vidite. Ono što ja znam, mi se ponosimo ovom rekom ovde u gradu. Mada nije baš čisto. Ako ja treba da preporučim nešto, onda ja bi mogao da vam pokažem u reku pored koje stojimo i da... Kako se zove? Veternica. Ja bi mogao da malo porazgovaram sa tom rekom. Što, kako? Pa evo ovako. O reko, duboka dva prsta, tako ti imena kaži.
Zašto se sama ne brineš o sebi? Zašto nemaš obale zelene i meke kao na sve to ostale reke i zašto u tebi riba ne može da se lovi ili da plovi parobrod neki novi? O, reko, duboka dva prsta, tako ti obala i peska, zašto tvoja površina na suncu ne bljeska? Ve si potonula u sebi, zašto ne digneš glavu, zatalasaj se mutno da sagradimo hidrocentralu. Što se bre praviš luda i imitiraš mrtvu stražu? Obale ispljuskaj pa da napravimo plažu, kabine i odelenja za masažu i da se kupamo letos mi građani grada. Mi što smo osuđeni da ti praštamo celog života kako te bre nije sramota. Ako ovako nastaviš, propala si skroz i najbolje će biti, recimo, da se baciš pod voz. Zato me poslušaj, ostavi se malograđanštine i zastarele teze. Prestani, molim te, prestani da živiš bez veze. Prihvati se ove moje moderne pesničke ideje ako misliš da ti dalje Leskovačko sunce greje. To je pesma o Veternici, posljednje. Ko je napisao? To je moja pesma o Veternici. Vi ste napisali? Razgovor sa Veternicom napisao negde 60. godina. A vi ste? Ja sam Rade Jović, književnik. Prema svedočenju leskovačkog trgovca, po nadimku mita Papir, u istoriji je zabeleženo da je ispod brda koje se od Turaka zove Hisar davno bilo veliko jezero. Kada se iscedilo, na njegovom dnu iznikla je visoka trava Leska, po kojoj je naselje tu nastalo pre 600 godina, nazvano Leskovac. U staroj Leskovačkoj crkvi koja se upravo renovira, upadljivo štrči ognjište sa odžaklijom, kakvo ne postoji ni u jednoj drugoj pravoslavnoj bogomolji. Ali to je samo dokaz dovitljivosti Leskovčana. Bio je to jedini način da se zavaraju Turci i sazida crkva i pored stroge zabrane, jer rekli su im da grade kuću za popa. Mada su ostavili najviše tragova, Turci nisu jedini koji su tutnjali ovim prostorima po nazivu Dubočica. Najpre tu su živeli Dardanci, koje su pokorili Rimljani. Rimsko carstvo nasledila je Vizantija, a nju je proterao osnivač prve srpske dinastije Stefan Nemanja. Dolaskom Turaka, Leskovac postaje muslimanska varoš. I mada od 12 džamija nije ostala ni jedna, u njegovom jezgru još dominiraju građevine iz tog vremena, takozvane balkanske arhitekture. Posle oslobađanja od Turaka, Leskovac se ubrzano razvijao kao trgovački, zanatski i industrijski centar, tako da je sredinom prošlog veka bio drugi po veličini u Srbiji, odmah iza Beograda. Posebno je bila razvijena tekstilna industrija sa 13 fabrika i 2000 tekstilnih radnika, zbog čega je dobio nadimak srpski Manchester. That's why I always be around.
Šabre, vi ugostitelji vezu si nemate. Mesto sg, dok je sajam, vi da drvate lovu, ti vika šara. Pa kad će ti bre pa dođe stranci kad si ti zapucaje pa celo ti vika šala? Nikad. Pitali mi ga uz kompiri da će dođe. A Marki, a devize? Marki, imam si ja Marki, bez toj. Ne sam ja državno ugostiteljstvo pa morala im jajca na stranci. A si stas jajca, vidite? Na putam ti ga majke. A si znaš se, na putam ti ga majke. A ništa bre, vika da pozdaviš mute. A to je sad možda zbog televizije. A? Jel da super? Super, super, super. Daj da mi prvo. Šta je bro? A, će vam? Šta je bro? Probajte. Ja sam budu malo prije, ja sam probao. A ne moguće ovo, šta je ovo? Daj. Šta je ovo? Probao je fantastično. Konobar. Lepo bre, meni ima kakve, ovo je bez veze nešto. Šta je ovo? Za specijalne ćevape a la skrivena kamera potrebno je 100 grama ćevap meso, 100 grama soli, 300 grama šećera i 50 ml sirćeta. Da bi se dobio kiseo, sladak, sladunjav i grozan ukus. Sad će Mira da ga šutira iz kuće. Nije, nije, nije. Pipe, sad će Mira da ga šutira iz kuće. Do koji te manice ti je? Iš dobro? Neće više. Majstor. Šta je? Majstor. A? Šta je? Lao smo što? Sladak? Ima šećer više. Šta je? Ja mislim da su dobri. Šta je? Da je dobro. Dobro, ništa ja ne primijem. Dobro, ovo je žitica. Baš super. Meni nije, šta si ti jeo? Nisi pre toga nešto pio, šta? Ništa. Šta sam pio, bio sam ne. Probaj možda tu bilo s te strane. Ne moguće. Šećer koji ima?
Šećer. Da spreme oni to. Može malo soli. Potrebno je 100 grama ćevap meso, 100 grama soli, 300 grama šećera i 50 ml sirćeta. Jer ste me namestili, ja da probam, ja probam, ono se raspada se u ovoj. Pa treba da uzem lopatu, sad to da uzem. Sa lopate da uzem ćevap. Pa da. Ja u džedu, on se iskrši. Kad se krši od ćevap? Pa za koje kad udrviješ i ako ćevap? Zoko. Mogu nešto ti kažem? Zavome, pa može, kako ne. Ugarski vam. Pa kako ne, super. Viš tamo je kamera. Ja, vidite. Skrivene kamere. Da, super, ja. Skrivene kamere. Raste mene. Ovo je na mešti. Ovo je na mešti. Hajmo u birbiju, muzikanti sviraju, čaše lete, peva se, man se kuće i žene. Igrajmo do zore, muzika ne prestaje, brige tvoje i moje, vino leči najbolje. Tamo se igra, igra do zore, tamo se peva, čaješ užije i šukrije. Tamo se igra, tamo pršti sve, samo se peva, čaješ užije i šukrije. Kafanski običaj u Leskovac je mesenje, koje se dešava i po nekoliko puta dnevno i koje zna da traje ceo dan, čak što više zna da traje duže i da košta mnogo više nego jedan običan ručak. Zato se u Leskovac prepričava jedan događaj kada je čovek po rođenju svog deteta doveo svoje društvo u kafanu i pre nego što im je išta naručio, on je rekao: slušajte vi, da se mi dogovorimo. Može vi da jedete i pijete koliko god hoćete, ali mezenje ne dolaze u obzir. Ne plači stano mori, ne žali, ne plači stano mori. Bardaku. Gledam ovu staru kuću, to je iz turskog vremena. Jeste. Taj leskovački govor koji je jedinstven, ovako, kod nas bar, jedini grad koji ima svoj govor, svoj jezik, sve je to turcizam, ostatak turskog vremena ili nešto drugo? Pa i to, a i drugo što leskovački govor ima neke karakteristike koje su primetne, po kojima ćete Leskovčanina, bilo u Parizu, bilo u Londonu, u Njujorku, u Sidneju, u Beogradu, prepoznati. Jer te karakteristike se, što nije primetno u drugim poddijalektima, ogledaju u tome što leskovački govor ima samo dva padeža, prvi nominativ i jedan opšti koji je u službi svih drugih padeža. Univerzalni. Kako izgleda to na primjeru Leskovca? Po Leskovcu ja radim u Leskovac, živim u Leskovac, idem iz Leskovac, idem u Leskovac. Dakle, sve u svemu je u jednoj padežnoj formi. Kad smo kod leskovačkog govora, jedna od osobina je i nadimci. Sve što ime ima, ima i nadimak. I često po nadimku se ljudi prepoznaju negoli po imenu. Pa kao ilustracija za nadimke, da su značajniji od imena i prezimena, ima jedna priča koja na leskovačkom bi ovako zvučala. 1900. godine
Gorča Ćata iz Leskovac povede grupu regruta u Vranjski vojni okrug sa spiskom imena i prezimena. Tri regruta bila su istoga imena, Milan Stojanović. Vodnik, neki zvani sutra, uzme spisak i stade prozivati. Milan Stojanović, niko se ne odaza. On štiklira to ime. Malo kasnije prozove ponovo Milan Stojanović, opet niko se. Treći put tako, i kad je završio prozivku svih regruta, obrati se Gorči Ćati. Na Ćatu. Na Ćatu. A bre Ćato, ovdje ti gdje nema svi regruti. Tu su vodniče, daj mi taj spisak da gi ja prozivam, pa će vidiš kako su svi tuji. I stade da proziva prvog štikliranog. Milan Stojanović, zver, ja! Milan Stojanović, golo trpče, ja! Milan Stojanović, bliznak, ja! Kad je to završio, vodnik, zvani sutra, priđe Milanu Stojanoviću, golo trpče, tu reče, jeli bre, što se ti ne odazva kad te javika? A bre, vodniče, znam ja na koga čoveka se mislija, da si reke, golo trpče, ja bi znao da na mene, ako ne ovaj jednak, bi se odazvao. I tako se završta. Vi ne proizvodite dugmad i ne trgujete njima? Ne proizvodimo dugmad, ne trgujemo sa dugmad. Otkud onda naziv firme Dugme Komerc? To je po ocu. Otac je bio kod Čijašina, stradao je sa kolima. Ima veštačko disanje i zato... Na dugme? Na dugme i zato nas zovu Dugme. Njega su zvali Dugme, a vas jest, Dugmići? I nas Dugmići na osnovu oca. I sad ste vi Žika Dugme? Sad smo mi Žika Dugme i napravili smo firmu Dugme Komerc. Pošto je Leskovac poznat kao srpski Manchester, otpevaću vam nešto manchesterski. I onda luksusi, te ja stenda from the tree, eladomi tri, was my mama and the papa. Nije sigurno da se baš ova pesma pevala kad je u Leskovcu bio Manchester. Biće da nije, ali to za kafanu nije baš važno. Sasvim je izvesno, međutim, da se tekstilna industrija rodila ovde u ovom muzeju. Tu je bila prva fabrika 1884. A ovde... jedna od onih koja odavno ne radi. Paunov let iznad kukavičjih jaja možda je pokušaj povratka u budućnost. Vraćam se u jug, ostavit ću sve. Amerika je prošlost, Amerika je san. Za moju dragu, plus za moju dragu. More, Maltone, ori drumove, more, Turci ne gazde oranje. More, Maltone, ori drumove, more, Turci ne gazde oranje. Voli
prava da me jure, volim širini. Kada me jure, volim brzinu. Leskovački vašari ili panađuri kao preteče sajmova tradicionalna su lokalna tržišta koja su imala i još imaju važnu ulogu u svekolikom razvoju grada. To su sastajališta kupaca i prodavaca, zanatlija i prevaranata, gurmana i pijanaca. Na njima se razvijao trgovački duh, ali i specifičan mentalitet Leskovčana. Istovremeno, potreba za dobrim dočekom i uslugom putnika i gostiju stvorila je najrazličitije lokalne specijalitete kulinarstva. Tako je Leskovac, pored trgovačkog centra, postao i kolevka i prestonica roštilja. Na vašarima i sajmovima Leskovčani su se učili kako da postanu deo velikog sveta koji su mogli da vide samo na filmu. Zabranjeno semke grickanje, napatos pljuvanje, za dupe fačanje i majku psovanje, uprava sa spoštovanje. Ovako je nekada između dva rata pisalo na zidu u čuvenom bioskopu kod Slavuja. Inače, gazda Slavuje, može se slobodno reći, bio preteča današnjeg marketinga. Kako je on reklamirao svoje bioskope? Na magarcu je napisao, sam ja ne idem u bioskop kod Slavuja. To se magare šetalo leskovačkim ulicama. Na poznatom leskovačkom korzovu dojašu kauboji, pucaju, okupi se narod oko njih i jedan od njih kaže ovakve i slične scene će vidite ako dođete večeras u bioskop kod Slavuja. Nema ove koračnice, trebalo bi je izmisliti, ali i to je već učinio Leskovčanin Stanislav Binički. Drina je već postojala, da nije, izmislili bi Leskovčani i nju. Radio Leskovac na srednjim talasima 1602 kHz i na ultrakratkim 99 MHz. Iz našeg studija pozdravljamo ekipu televizije Novi Sad koja snima ovih dana varošari u našem gradu i za koju smo pripremili ličnu kartu Leskovca. Politički i kulturni centar Južnomoravskog regiona, nekada davno poznat kao Glubočica i Dubočica, a sada grad Leskovac, danas ima 70.000 stanovnika. 8 srednjih, 2 više škole i tehnološki fakultet iškolovali su kadrove priznatog naučnog i kulturnog digniteta. Nekada moćna i razvijena tekstilna industrija, danas na pragu 21. veka, ustupa mesto hemijskoj i farmaceutskoj. Potrebe i zahtevi savremene urbane sredine oličeni su u nekoliko modernih zanatskih centara, u razvijenoj mreži gradskog i prigradskog saobraćaja, sportskim halama i terenima, bogatim i raznovrsnim zbivanjima, naročito u sferi kulture. Radio Leskovac upravo slavi 20 godina postojanja, stoički, podnoseći konkurenciju pokretnih slika u koloru i boji.
Razlika između negdašnjeg leskovačkog glasnika i današnje naše reči, ali ona koja se na prvi pogled uočava su karikature koje u svakom broju rade dva Miodraga, Veličković i Stojanović. Sa nama je Veličković Miodrag. Ja bih ga zamolio samo ukratko da nam se predstavlja, da se ne hvali mnogo, kakve sve nagrade imate vas dvojica, da bi prosto bilo jasno o kakvim je formatima karikaturista reč. Imate obojica Pierove nagrade? Da, imamo. I 30-ak domaćih i međunarodnih nagrada. Ali želao bi da kažem i ovo da sam ja prvu karikaturu objavio baš u Novom Sadu. Imate li osjećaj da dugujete nešto od svog dara i Leskovcu i Leskovčanima? Taj osjećaj imam. Bezbroj je primjera dosetki iz prošlosti Leskovca i Leskovčana, koji govore o tome da mi samo nastavljamo jedan kontinuitet započet u neka davna vremena, kada su Leskovčani ispoljavali taj svoj smisao za... dosetku. Ima dosta stvari koje karikaturisti više nego ikad mogu da kažu, ali kao i u onim, tako i u ovim vremenima, čini mi se da od svega toga nema efekta. Sve ide svojim nekim drugim tokovima, mi radimo svoj posao. A vi ste u prednosti, vi možete da napravite karikaturu bez reči i ko shvati, shvati. Vi niste ništa rekli. Baš tako. Sa svim opasnostima koje iz toga slede. Dobar dan, doktore Stankoviću. Dobar dan. Mi smo vas potražili kao unuka vlasnika prvog bioskopa u Leskovcu, a onda smo, dolazeći ovamo i na poštanskom sandučetu i na vratima, evo sad i na vama, primetili neke medalje, odlikovanja, grbove, znake, koje baš ne razumemo najbolje. Pa vas molim da nam najpre to objasnite. Da, to što ste videli i što je najinteresantnije, ja sam postao plemić Ujedinjenog kraljevstva. Plemstvo mi je dodelio kraljevski koledž heraldrije, koji postoji da promoviše izvesne ljude i da ih enoblira u status plemića. Dobio sam plemičku titulu za moj dugogodišnji rad u zdravstvu i nauci. A ustojili i grb, isto da spavljamo. I s tim što sam dobio i grb, što se to vrlo retko daje. Ja sam, jesam jedini plemić u zemlji, pogotovo plemić Ujedinjenog kraljevstva, ali je situacija takva da sam ja od one sorte plemića koji su siromašni, koji svojim radom nije mogao ništa da zaradi osim da prehrani porodicu. Septembra 1990. godine uključen sam, u stvari sam postavljen za generalnog sekretara Albert Einsteinove Međunarodne akademske fondacije. Ta institucija akademska je jedna od najvećih akademskih institucija u svetu. Einsteinova akademija ima zadatak da promoviše i unapredi
i unapređuje nauku, literaturu, umetnost i mir u svetu. Ta institucija je svetskog karaktera, a centralno mesto je u Sjedinjenim Američkim Državama. Nikada nisam prešao granicu svoje zemlje. Zašto? No comment. Ja se zovem Živoj Aleksa Čakića Kazandžije iz Leskovca. Zanat radim od 1923. godine 28. juna. 68 godina sam radio. Sad sam penzioner. Čemu služe ti kazani? Molim? Čemu služe kazani? Kazani služe, pravimo kazane, pravi i pravili smo za topljenje mast, pa smo pravili kazane za peći rakije, pa smo pravili kazane, nije kao sad što ima bojlere, nego smo pravili one za kupatila kazane. Pravili smo razne kazane po potrebi, sve je to pravljeno od bakrene table, pa se to kroji, savija, obrađuje i tako se napravi. One predmet oblikuje se zašto ga trebate. Mene mama neguje i gleda, samo da me za magu pa ne da. Džabe majko tvoga negovanja, bez kazandžije nema milovanja. Rakiju slabo da se skupi, za godinu dana litru ne popijem, a špricere šutiram. Koliko otprilike? Pa špricere, Boga mi da ne preteram, 10 pa i 15 popijem kad u sedenjku ovako. Sada? Sada i pre i uvek. Imam dosta kumstva i kad odem na svadbu kao kum, nosim balon 5 litara vino, metem pred mene i tačno ga utamanim, popijem ga dok pođem. A rakiju ne. Rakiju reda radi, podignem jednu čašicu kao kum da dam blagoslov. Inače, ni otac mi nije pio rakiju, ni djed, a i ja. A to ima neka izreka, kaže, rakiju pije sirotinja, a vino bogati. Pa zato sirotinja pije rakiju jer je gladna, pa da se zasiti. A gazde, oni su se dobro najeli, dobra podloga, dobar temelj, dobra izgradnja treba, pa treba i dobro vino. I rakija se kupuje onda gde cigani kupuju. To je najbolja rakija. A vino se kupuje onda gdje kasapi kupuju. Spravljam ti đuveči, sarmaluci, gravčine, tavče, teleću, glavu, učkembe, paprike, pečene, pa u beli luk, sićeg za i tinturane za zimu. Ajvari, pinđuri, ljutenica, kisel, kupus i paprike u turšiju. Ja gnjeću sarmu s kiselom mleko, suvu kolenicu, sren ili čorba s pasulj turanu. Sarmu od kiso kupusa, suvo meso i slaninu, što 4 sata stoji na ti u vatru da su krčkav. Lele suve paprike od venac punjene, pa u lernu turane da se zapečem, i ti će me se kisprljuješ gole zrav da ne vidle. Neću, bre, caske, neću, nego je te tako dođe reći, iznerviraš me. Kole pa pogače selske, u crepulju i pod vršnjik pečene, lele pa suve vešaljke, na ckaru frljene, samo kako da se zanesvestim, što samo znam ja koliko treba. Lele, lele, pa spržu domaću, s kisele paprike prženu, pa leskovačku mučkalicu, što samo ja znam koliko treba da je ljuto. I ti će me sve gisprljuješ, gole, lele, zdrav za ti. Neću, bre, tačke, neću ti isprljuješ, a šta je sad bi? Lele! Šta je? Lele, džubeći, kole! Lele!
dosta, de, cacke, nemoj više, ja se raskužisak ću si, ja rasplačam. Ja sam Zoran Cvetanović, poznatiji kao Zoka, bivši rukometaš. Igrao sam za reprezentaciju, učestvovao na svetskom prvenstvu 60. godine. Po završetku skoro svoje igračke karijere, otišao sam u Portugalu, tamo sam bio trener i igrač godinu dana. Danas sam od dobrog, skoro u Leskovcu, najboljeg rukometaša, jedan od loših kafedžija. Šta je, stigao voz? Stigao voz, gotov trening? Pa gotov je, ali nije u stvari ovo trening, to je, s obzirom da mi se objekat nalazi na rukometnom stadionu gde sam i počeo, pa klinci vidim da tamo se igraju rukometa, ja malo ne mogu da odolim, a da ne navirim i da malo ne prošutiram sa budućim rukometašima. I mogu... Je li to vaša najveća ljubav? Pa, da se ne uvredi moja gospođa, to mi je najveća ljubav, rukomet, gde sam počeo, gde sam najviše pružio. Međutim, nama, otkako smo ovde, pripremajući ovu emisiju, svi Leskovčani govore da je Zoka legenda leskovačkog sporta i najbolji sportista svih vremena u Leskovcu. Kažu da ste se bavili drugim sportovima. Kojim? Pa da ne bude to iz skromnosti, dakle, jeste, ja sam počeo stoni tenis, bio sam dva puta prva grada u stonom tenisu gde je bio jako razvijen u to vreme. Onda sam bio gimnastičar, bio sam recimo 12. u Partizanskom Viševoju u Jugoslaviji. Bio sam najbolji plivač na 400 i na 1500 metara, prvak uže Srbije. Tako da sam sve, mislim, sporte koji su bili upražnjavani, doduše nisu bili kafići pa nismo mogli da posećujemo, onda smo te sportske objekte. Niste imali šta drugo da radite? Pa nismo imali šta drugo i to smo... Dobro, a sad u ovom kafiću kako, imali nekih ovako dogodovština zanimljivih? A nije, mislim, moj objekat nekako... Prometan? Pa, u stvari gazda nije mnogo radan, da tako kažem. Uvek je više na sportu i uvek su govorili: Zoko, odmaraj, nemoj da radiš, odmaraj, treba utakmice. Ja tako sam se navikao, evo i sad odmaram. Obzirom da je zdravlje jedno od većih kolektiva u Leskovcu, a najveći puknuo prihodu, prema tome mi dajmo sebi pravo da kažemo da je Leskovac grad zdravlja. Obzirom da znate da postoji leskovački voz, to je gurmanski voz, ja moram da vam kažem da zdravlje u svom programu baš iz tih razloga i ima najveću liniju Jugoslavije preparata iz gastroenterologije. Prema tome, jedno bez drugoga ne ide. Pored lekova, koja je osnovna i dominantna grana, bavimo se kozmetikom. Zdravlje u programu ima preko 150 vrsta lekova. Gledalcima varošarije. Posle obilne večere preporučujem Rani San. A posle televizijskog dnevnika preporučujem Tranex i Adumbran. Ćevapšiće, što je naše leskovačko meso sasvim drugačije od ostalih mesa u zemlji i svuda gde se pripremaju. Okay, mi imamo posebnu tehnologiju za pripremanje ćevap mesa. Drugo što ne uzimamo svo meso koje se uzima, to je juneće meso, ne uzimamo ceo takozvano i brav, nego uzimamo samo određene delove mesa i za to za ćevap. Od koga pripremamo ćevapšiće, a to je za ćevap i pljeskavice, to je jedno isto meso. Priprema se tako što uzimamo juneće meso, koje je sveže zaklano, tako reći još vruće. Ispanguje se, posoli se, izmeša se tako, samelje se na krupne šajbe. I opet uz jedno lepo mesenje, tako reći kao testo, ostavi se u hladnjaku jednu od 12 do 24 sata da odleži.
posle održavanja, onda se melja na sitnoj šebni i nakon toga opet se mesi još jedan puta, odlaže se u frižder za dalju potrošnju, s time što se od tog mesa posle mogu koristiti za pljeskavice, ćevapšiće i ostale proizvode od mlevenog mesa, kao što imamo korpice, bombice, uštipce, djevreke, tako da od toga koristimo više namena, znači punjenu pljeskavicu i to je. Evo, sad ćemo da pokažemo kako se to prave ćevapšići. To ima levak za ćevapšiće koji se prstom pritiska, izbacuje se određene dimenzije, određena debljina. Evo, sad ćemo to mi staviti da se ispeče na roštilju. Za leskovačku roštilj se zove skara. To je najvratija turska reč. Ćevap nijednog trenutka ne sme da miruje. Znate, on je potrebno da stalno bude u pokretu. Mora da ripa malo. A on već kad se ispeče, on će da ripa. Vidjet ćete to kako to kasnije kad već bude skoro gotovo. Kažu da leskovački roštilj, kad ga bacite dole do zemlje, mora da odskoči da ga uvedete u ruku. Pa skoro tako. Trenutno smo pripremili mlevenog mesa za ćevape, pljeskavice, uštipke, kobasicu, kremenadlu, dimljenu vešalicu, ražnić i imamo i džigericu sada koja ide u taj voz, leskovački voz. Imamo tri vrste kod nas zvanih vozova. Imamo mali, srednji i veliki voz. Mali voz se sastoji iz četiri, kad mi kažemo ganga sa roštilja, a srednji je od pet, a veliki od 7 do 9 ganga, zavisi od raspoloženja gostiju i kapaciteta koliko to može jedan gost da pojedi tako. Leskovačka prava. Leskovačka prava. Kažete, šta ste pomislili kad ste nas videli ovoliko? Pa kad vas pravo da ti kažem video, rekao, komili sam šta ovoliko dužan, majkom, da ovi ljudi ovoliko uavliju. Ide inspekcija. Inspekcija neka? Ne bi znao, rekao, koji su. I kakva je ovo paprika? Pa ovo je specijalno ljuta. Džinka. Džinka. Kako, mala neka? Mala, prpa, prgava. Crvena, kakva je bude na kraju? Pa ona u poslednje vreme bude crvena. Na kraju bude crvena? Crvena na kraju. I ljuta? Ljuta. Mnogo smo u emisiji govorili o leskovačkom roštilju i ljutoj paprici i možda neopravdano zapostavili brigu Leskovčana za proizvodnju zdrave hrane. Ovo je jedna od plantaža na kojima se do te mere vodi briga o zdravoj hrani i ovoću, da ga pakuju u flaše, da ne bi došlo do zagađivanja. Neki posle u te flaše sipaju i neki alkohol, ali lako je njima kad imaju u gradu i fabriku lekova. Oni koji ne koriste ni alkohol ni sedative da bi se bolje osjećali nisu bez izbora. Mogu se prepustiti pijanstvu boja po galerijama kojih je sve više. A kao što se vidi, ima i slikara. 1909. umni Leskovčanin Sreten Dinić napisao je: "Niko više ne govori o kulturi od nas Srba i niko se sporije kulturno ne razvija kao mi." Pa, ajmo još malo da se razvijamo. Thank you.
Dobar dan, deda. Dobar dan. Od danas se naplaćuje mostarina za prelazak preko mosta. 10 dinara. Jel znate? Ne. Danas? A? Ne znam. Pa izvinite, ali mora da se plati. Pa ne. Molim? Pa nemam. Pa nemojte, nemam, ja ću da vas vratim onda. Kako? Ako se vratim. Pa imate u službi? E pa onda se vratite, žao mi je. Onda se vratite. Pa evo, sada. Pa dobro, ja mislim... Od pola dva je počelo naplaćivanje. Tad su mi rekli da dođem na posao, ja sam... Jutros, tri puta... Pa eto, sad su odlučili i nema šta. Naplaćuje se mostarina preko prelaza, za prelazak preko mosta. A, kao, od kad? Od danas, od pola dva. Bože, molim. Bože, Bože, pa je pa. Šta? Čuvaj Bože. Šta je čuvaj Bože? Pa čuvaj Bože, će naplaćuju i ako prođeš kroz ulicu. Čuvaj Bože. A eto, ja došlo. Ne, to je za rekonstrukciju mosta. Za rekonstrukciju do mosta. Ma to je pljačka. Pa ne, mislim, morate da platite. Morate da platite. Ja, pa, evo čoveka i super, molim vas, evo, ma, trenutak samo. Tako je, pa evo i prošao. Kako to, kako ako protiv zakona? Kako protiv, kamo taj zakon, kamo ti rešenje? Dobar dan. Dobar dan. Evo, danas se naplaćuje prelaz preko mosta. Po 10 dinara za rekonstrukciju. E pa, otvori kaš, ako najš dinar pljuni me. Šta da radim? A, ne diram ja oči. Evo, dinar jednog. Kako nemate, pa, kako ste kupili sve to? Pa to što smo kupili, mi bilo kupili. Evo ti novčanik. Šta, daj da vidim novčanik, da vidim. Proveri. Ako, nađeš pljuni. Aha, da vidimo, da vidimo. Počekaj, ne, na, oni nas drživa, ovi je što prodizvo. Pa dobro, ali dobijete mesečnu kartu za prelazak preko mosta. A, lele, ja nikad ne sam ni prošla od nekog. Pa eto, eto, imali ste sreću sada. Da te vidim. Šta, nemate nas? Nemam života, ne. Šta da? Gde će se vraćati? Ne, ne, pa evo, ovo čovjek će da vam bježi. Ovo je skrivena kamera, snimam emisiju Varošare o Leskovcu. Maknite kameru. E, pa niste ružni, lepi ste. Eno tamo kamere. Eta. Evo, ne, ja sam baš ja, ovim lepo. Dobro, prijatno, doviđenja. Pa ja sam znala što je za dobrom, drug će bi postupio. Dobro, trebao si da kažeš, maj, pa svekat. Eh, maj, aj zdravo. Prijatno, doviđenja. Izvinite, samo trenutak, da možete. Od danas se naplaćuje prelazak preko mosta. Šta, neće da pati? Nije lepo. Nije Hrvatska i Srbija. Gde bite vi to? Pa ne, ja samo radim svoj posao. Ma jeste, ja radim svoj posao, ja znam sve. A i? Ali, na primer, kako sad, ja nemam tebi da platim 10 dinara, a platu nisam primio 3 meseca. Pa, sam ja tu nešto kriv? Niste. I ja radim isto za platu. I ja nisam znao što se naplaćao danas. Pa eto, nisam znao. I meni reče, evo da dođem danas u pola dva na posao, ja sam došao i naplaćao ima danas. Pa jebio, mogli ja kod dvije drugari dodem da sasnida, da objasnim, e, sutra kad pođem ja ću platit. A? Platit ću sutra. Pa ne znam da bi to moglo. A? Šta, da mi ostavite ličnu kartu, možete vi? Vi? Ličnu kartu. Za 10 dinara? Za 10 dinara. Molim te, baciš u vodu, je bela motra. Nemojte da vas te motra, pa nemoj motra. E, ne, evo čovjek će sve da vam objasnim. Platiti ili ne? E. Oću oni nema. Dođite, dođi. Ali ste platili već? Pa ja kod duške stavim, da vidiš. A jeste platili tamo? Platili. Kada ste platili? Kome ste platili? Pa vama. Meni ste platili? Ne, ja se vas ne sećam. Dečko ste prolio malo pre. Šta je on bio? Dečko ste prolio malo pre materijalu, jedan plavi. A kod duške on deo stavim, ne gledaj, ne ga. Aha. Kad se vratimo će da je nekako. Ja ne znam da je on platio, izvinite. On je platio za njega, za vas nije platio. A be, tu je roba, pa mi ne možemo biti se da plaćamo. Pa ne znam ja. Da stavim pa kad se vrnim. Ne, ne, ja ću da vam vratiti račun, pa kad se vratite, ja ću vam vratiti novac. Daj. Može. Ne, dajte vi novac. Pa ne mogu da vadim i ne bre, on gde stavljam? Pa ne znam ja, izvinite. Vraćam se odmah kod Rejera, vidiš onaj njega. Gde? Kod ovoga gazdu. Gde on živi? Ali jedno što si vidiš na terasu gore. Aha. Tu ostavljam robu. Vraćam se opet drugi da nosim. Hoće li da platite? Hoću bre, da samo ostavim robu i vraćam se. Pa nema robu. I ne mogu robu, gde bre, gledaj. Da ne držimo ovo, molim te. Hvala, ne treba, mi snimamo emisiju u Leskovcu, Varošare, ovo je skrivena kamera. Mahnite kameri, ne treba ništa. Tamo, kod vaših prijatelja. Prijetno. Kod prijatelja. Da. Snimaju.
Slušam da li ide voz. Leskovački. 1, 2, 1, 2, 3. Pitali smo starije, šta su varošarije? Molim? Varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Molim? Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Ova Varošad, to je mali grad, ima čuda svoja. Koja, koja, koja? Varošarije, varošarije, to su naše igrarije.